I veliki pozdrav svima, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip. Jel se vama nešto čini neobično? Vrijeme je da to promijenimo. Mislim da je sad već u redu, znači stavio sam svoje legendarne cvike na glavu i sad je već full, razumiješ. Uglavnom, veliki pozdrav svima, još jednom youtuberi, obavezno lajkujte ovaj klip, ništa me vola ne interesuje, lajkujte i predlažite mi, znači, neke mitove dole u komentarima. Inače, kao što vidite po naslovu klipa, youtuberi, kao što možete da vidite, ovamo nalazi se mnogo ovih i cisternih, uglavnom ovog eksploziva, pički maternji, razumiješ, od plinskih boca i da ne nabrajam. Tako da, trenutno je, zaboravam vam reći, trenutno sam, znači, majmun, mislim, majmun sam svakako, jeli, ali u GTA 5 sam trenutno majmun, tako da, uzeo sam snajper i ide da ja prebacim na ruku da slučajno ne bi opalio metak, znači, ovdje sve u tri pičke materine. E sad da pređemo na klip, konačno, znači, to jeste da pređemo na temu ovog klipa. Kao što vidite, opet ponavljam, znači, mnogo ovog eksploziva je oko mene, znači, počevši od ovih cisterni, plinskih boca i ti zajebancija. Znači, šta ću ja da uradim? Bukvalno ću ići jedno po jedno, znači, na primjer, prvo ću ovo ovdje, da pucam, nadam se da mi neće zakašto ovi cisterni, jer ako bude zakašto, ja ovo ne slagu, ponovo nema pičke. Znate šta mislim, znači kad ovo opucam da ne zakači ovo, da i ovo ne eksplodira zajedno s ovim. Tako da bukvalno ćemo sve jedno po jedno i za kraj, znači ćemo ovo probat vamo da uništimo. E sad, ukoliko krešuje igrica, znači automatski sam uspio, brate moj, da sjebem GTA 5, tako da, što Gibros rekao, brate moj, kaže, ako ti, znači, GTA 5 ne kreša, kompjuter hoće sigurno. I u potpunosti se slažem sa njim. Tako da, youtuberi, znači, bukvalno, ajde da kažemo, znači, ovu cisternu i ovi ovdje, ova sranja, znači, ću da gledam i da posmatram od ozgo, a ova mala govna ću da pucam ovako odavde, znači, malo izbliza, tako da, malo ću samo dalje da me ne zakači. Youtuberi, da li ste vi spremni? Znači, vjerujem, od ovog se ništa neće desiti. Ok, vidio ovo moram svako posebno, ma daj da ja sticky bombu bacim, sinek, nije ovo meni zanimljivo. Fin, ovako uzmiješ, brate moj, sticky bombicu, jednu baciš, okrenješ se, počneš trčati i eto ti. Vidio ovo i dalje nije eksplodiralo, ništa, youtuberi, ovo je sranje žešće. Znači, ovo ovdje je sranje žešće, ovo nikakva nije eksplozija. Gledaj sad ovi vama eksplozije, sinek, znači idemo na level broj 2. Ova ovdje eksplozija, mislim, ovdje sigurno će ovo sve da pukne. Sad kad bacim sticky bombicu, ako ne pukne, jebo sam joj mater. Ajmo sad, znači, sinek, od vam bacim ovako tu negdje na pola. Evo, ovo je dosta, ja mislim, jača. Ajmo sad odavde, malo još dalje, još dalje, sad. Šta je ovo u pičku svoje, ma sam jedno eksplodira, stani bolan da uzmem ovako da i... Aha, evo ga, eksplodira samo od sebe. Ma jaba, sinek, sam dok tu izgori treba pol godine, razumiješ, lakše je men da ga ja ispucam ovako ko čovjek. Inače, dok ovo sve ovdje ispuca kako treba, da vam kažem da pogledate prošli klip i da i njeg lajkujete, naravno, i ne zaboravite, opet kažem, da pišete mi dole u komentarima klipa neke teme za sljedeći klip ili mitovi ili bilo koje zajebancije u GTA 5, razumijete me u potpunosti. A jesam ja smorio u pičku materinu. Youtuberi, ja mislim da je vrijeme konačno da mi popnemo gore i da od ozgo pucamo i da vidimo šta će se dogoditi. Ili možda ipak ne, šta vi mislite? Ajde, znači idemo prvo ovi vamo crvena ova sranja, znači da ispucamo, da vidimo kakva će biti eksplozija od njih, ali neću ih fit, brate moj, to je najveći problem. Tako da mi ipak idemo gore. Youtuberi, pogledajte na šta ovo ovdje liči, brate moj. Znači, pogledajte na šta ovo liči ovdje. Tako da ćemo odmah početi, odoj nadam da će snajper moći dobaciti. Hoće, znači dobacio je snajper, tu je to sve full. Međutim, dobije nešto, eksplozicija, ajde bolam, pošto nije vam širi očito gdje. Ne vezi, moramo, znači, ispucati svaku pomalo da bi ovo očilo. Alu, imam li ja metaka, šta se ovo dešava? I ovi crveni, šta je već, boce, cisternice, koji kurac je već, znači, ne ispuhle nešto da me oduševe. Međutim, iskreno očekujem od ovih cisterni mnogo, tako da, youtuberi, ajmo odmah da počnemo da pucamo. Ajde, hoće li ovo puknut? Gdje moj me srato, jel puca ovo govno? Op, ništa ovo, sinek, moram ja zolju aman odavde. Koji kurac? GTA 5 mi je, brate moj, prestao da radi. Ja ne mogu da vjerujem. Ja jebeno ne mogu da vjerujem. Ako je zbog ovih cisterni mi GTA 5 tek tako, brate moj, krešovo, šta će se tek onda dogoditi sa onim tamo?
A u pičku materinu. Brate moj, zbog onoliko postavljenih cisterni mi je GTA 5 se jednostavno krešovo i sad bukvalno moram ponovo da uđem. Nema veze, nije meni to problem, razumiješ, ali jeste li vi vidjeli koliko je ono, šta je ono bilo, balen? Druže, definitivno, sreće i bog ne opuca prije tog u one zelene, da sam opcao, znači kompjuter bi mi već umro, čujem ga sad već kako govori. Razumiješ, znači već je pri kraju. Ja, brate moj, i dalje ne mogu da vjerujem šta je se dogodilo. Sad ću da odijem ponovo na onaj aerodrom i postavit ću burazoru, znači jedno, ajde da kažemo jedno 20-25 onih zelenih, onih cisterni, šta je već buca, ne znam ti, nija. Postavit ću ovako jedna do drugi i opcat ću u njih da vidim hoće li i tad krešovat ili ne znam, brate, ne znam. Uglavnom idemo još jednom da probamo, znači da vidimo, možda je tu nešto bilo, mada ja znam do čega je, razumiješ. Do ovog govneta, ali ajde. Okej, evo me, znači, posle nekih jedno 5-10 minuta, bukvalno, kao što vidite, sponovao sam dosta ovih zelenih sranja, ima i više nego onih cisterni, koliko god se činilo vama da je cisterni bilo, više ne, brate moj, ima trenutno, znači, ovih sranja više nego cisterni, pošto, kao što vidite, u tri reda i bukvalno, znači, ide do onde, tako da, šta ću ja sad opet da uradim, vidi ovo, hoćeš zapet, majmune, jam pa pas, kako da te zakoljim. Inače sad sam opet Trevor, znači sad nisam više gospodin Michael. Čuj Michael, ovaj majmun, to sam htio da kažem. Tako da youtuberi, iskreno pišite mi sad dole trenutno u komentarima odmah prije nego što opucam, znači stopirajte video i pišite mi šta mislite, znači da li će opet da krešuje ili neće, tako da u ovom trenutku ja bi trebao da odim gore, znači da nanišanim snajperom, razumiješ, ono ovako, i da opucam i nek ide sve u tri pičke materine. Evo me gore, znači bukvalno, i vrijeme je da opucam, znači u ove dole cisterne, ja ću zvati ovu cisterne, šta je već, tako da, ajde ovako, znači uzit ćemo snajper, znači da vidimo hoće li krešovati ili neće. Sponovao sam tačno, ja mislim oko 35 ili 40 komada, tako da idemo, znači 3, 2, 1, sad. Znači idemo odmah, sinek. Opa, pazi ovo, brate moj, nije krešovalo. Pazi, nije krešovalo. Međutim, nisu eksplodirale ove dvije. Ove dvije nisu eksplodirale. Ne mogu da vjerujem, znači, bukvalno burazoru vidjeli ste i sami koliko je bilo sponovanih ovih cisternih svega, znači to nije normalno i prvi put kada sam opičio one cisterne, pravi cister, čuj pravi, jok lažne, što ne, nemoj biti glup, materijeti, vidite ovo majke, ova dva sranja neće da eksplodiraju, koji kurac. Uglavnom, kada sam pucao u one naranđaste žuti, koja je već boja i zaboravio sam već, znači cisterne, bilo je, ja mislim, i manje od ovih ovdje trenutno, od ovih zelenih, i krešovao je GTA 5. Uglavnom, da li je to možda zbog veće jačine eksplozije ili zbog čega, nije možda nego sigurno, pa iz tog razloga, znači, krešovalo. Uglavnom, također dokazali smo da su oni naranđasti, žuti, koja je već, ja zaboravio sam, znaš kada je to bilo, ima 3 minute. Tek sada kada editujem ovaj video primijetio sam da je zapravo bilo više naranđastih cisternih od zelenih, ali bez obzira na sve to, realno gledajući, naranđaste cisterne su mnogo, mnogo jači od zelenih i ajde sada da se vratimo na klip. Znači, te cisterne su jače od ovih zelenih. To je to, šta da vam kažem, ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno lajkujte ovaj klip, subscribeujte se na kanal, izvinite ako je ovaj video možda kratak, možda nije, otkud ja znam, brate moj, komu jebe mater, veliki, veliki pozdrav od Šoneta, vidimo se sutra u novom klipu, ne zaboravite još jednom da kažem lajkovat ovaj klip i razumiješ pisat dole u komentarima šta sljedeće da snimam. Puj.